Prišao joj i reality zvezda Miljana Kulić izazvale veliku pažnju domaće javnosti svojim novim izjavama koje su mnogi protumačili kao bahate. Naime, ona se spontano pohvalila obezbeđenjem i ženama koje služu u jednom intervju. Bilo je odlično, tamo sam bila u pratnji svog obezbeđenja jer su meni više prilazili nego Darko. Nisam mogla da verujem, rekla Miljana i dodala da je s pevačem, pošto planira karijeru pevačice, dugo pričala, lepo je posavetovao. Miljana se osvrnula i na bivšeg dečka Zolu i slučajno otkrila je da ima žene koje joj pomažu da se sredi iz emisije. Srela sam u etnu selu gde ima besplatan smeštaj i žene koje mi peruju i peglaju veš kada imam nekog gostovanja u emisiji. Bila sam tamo dva puta do sada, Zolu sam jednom srela. Sedela sam i pila kafu, on mi je prišao da se pozdravimo i na tome se završilo, rekla je Miljana Zal.